Eko velika pobjeda ovdje u Leskovcu, reakcija publike dovoljno govoriš, koliko im znači ova pobjeda protiv Švajcarske? Pa mislim da su svi osjetili, publika i nadam se i ljudi kraj malih ekrana, da smo danas svi dali do posljednjeg, posljednje kapi krvi na terenu i znoji. I tako treba da se igra za svoju zemlju, tako treba da se borim. Prve utakmice isto smo se borili, nismo bili u ofanzivnom aspektu dobri, to sam odmah rekao posle utakmice. Eto, sad se polako ulazimo u ritam i dolazimo i u ofanzivi smo, možemo da ugrozimo sve više i više protivnika. U defanzivi smo odlični i mislim da treba da nastavimo ovako da se borimo za svoju državu. To su osjetili navijači na stadionu, osjetili su igrači na terenu, da svako svakom zatvara leđe, svako za svakog da kažem da gine na terenu, ali to je ono kako treba da se igra za svoju državu. Nekad dođe rezultat, nekad ne dođe, sad se vratio i mislim da je dobro za naše samopouzdanje za naredne utakmice. Oni su bolje ušli u utakmicu, kao da ste bili zbunjeni prvi 15-20 minuta, ali onda kad ste došli do igre sve je bilo bolje. Pa jeste, malo poslije kad smo napravili jednu dve kontre, onda su se oni malo povukli, onda smo mi izašli malo više u pressing i mislim da su tad bili već gotovi. Kad zadnjih 15 minuta prvog poluvremena smo ih toliko stisli da i navijači i pritisak je bio na njima i postigli smo gol. Kad smo postigli gol, mislim da su oni bili slomljeni totalno. U drugom vremenu, posle Mitrovog gola, malo nas je i Bog pogledao i taj Rajko je svaka čast odbranio penal, mnogo nam pomogao. Posle smo imali su neke šanse, ajde Bog nas je pogledao da ne primimo gol i to se sad, hvala Bogu, sve vratilo, pobedili, idemo dalje. Sljedeća utakmica treba da budemo skromni, kad gosti skroman, tad dolaze rezultati, ovi momci su skromni. Isto i ja s njima, gradimo polako, borimo se i to je najbitnije. Opet si posle svakog klizačeg, posle svakog dobrog poteza podizao publiku na noge, onako vidi se koliko želiš. Pa ja ceo život igram kada sam igrao za mlađe kategorije reprezentacije, svi znaju kako sam se borio, kako sam igrao, ko me tad prati, on zna, ja sam igrao ovako i kad sam bio i sa 16 godina i sa 17 i sa 20, tako da ja uvek tako igram, dobio sam čast da predstavljam svoju zemlju. I ja hoću da predstavljam tako, da se borim na terenu, nekad ne možeš, ajde u ofenzivnom, ja sam ofenzivac, ali teško je u ovakvoj grupi, jer ovo su stvarno odlične ekipe, i Španija, i Danska, i Švajcarska, da pokažeš svoj kvalitet, ajde kad dođe malo neke slabije ekipe, pa ću moći naravno da pokažem neki svoj kvalitet i u ofenzivi, ali najbitnije je da sad igramo ovo, kao što sam rekao, da budemo svi skromni, kad smo skromni, tad dolazi rezultati, tad se borimo jedan za drugog i moramo ovako da nastavimo. Ne sme ništa da se menja. Hvala puno, čestitke. Hvala vama.